Dobro jutro, opet sa mog prozora. Htjela sam još neku temu ovako općenito da vam ispričam što se tiče YouTube-a i tako to i mojeg snimanja za YouTube i majke mog snimanja za YouTube, da nekako kako pravimo ove live-ove, ovo ću onako iskreno reći, pošto sam uvijek i iskreno. Moram sići, onaj hladno je. Kako pravimo live-ove. Pa kad ovako dođu neki tipa da kažu pa mi ujesi Samira lijepa, ovo ono, a ovamo govori fuj je stružna i tako to. Hoću reći, ne mogu da crpim ulizivanja na našem live-u. Na našem live-u rijetko da ima iskrenih ljudi. To sam ja primijetila. Ima i iskreni. Stvarno ima. Ti iskreni pratitelji su moji moderatori. I svi koji su mi moderatori, svi su oni stvarno i divni prema meni i nisu ulizice ni filo što. Oni što misli reći ti iskreno. Tako i ja sve što mislim reći ti u lice. Ja nimam tlake na jeziku, ja sam iskrena. Pa sad neko ko o meni šta misli, ko želi poli mene iskreno briga. Hoće da mene voli ako neće. Ja ne mogu da se dopadnem svima, pa ne može iskreno ni meni, niko. Znači, niko nije savršen osim dragog Allaha, ljudi, šta vam je. Svi mi imamo mahane, samo Allah nema manu i neće je imati. Ali hoću reći koliko mrzim ta ulizivanja u mom flajvu. Kao, Samira, lijepa si, izgledaš dobro za svoje godine, a kad bi napustili live, rekli bi, aj, fuj, jest ona ružna. To je ono nešto kao tihi hejter, kao, vama ću da te capšim po ramenu i da se uvlačim u dupe sa proštenjem, da se ulizujem, a vama ću da ti govorim, jao, jest ona fina, ovo ono, a vama ću da ti govorim, jest ružna katastrofa. Znači, primijetila sam ja to. Dosta je ulizivanja na mom YouTube kanalu. Dosta je upadača koji, recimo, iz nekog razloga hejtuju mene i moju majku godinama, što apsolutno, kako bi vam rekla, slažem se da svi u životu imamo hejtira, slažem se da mene i moju majku niko nikada neće moći voljeti neki, ali meni iz dana u dan je puna kapa više toga da mi neko dođe na live i kaže, jedne ste ovo, ono, skini taj lak, izgleda ti neuredno, onda za košu i to, mislim, malo sam i umorna od toga, iskreno.
Stana u dan da bude nekih ovako upadača, pa da ih moji moderatori blokiraju, dosta je. I onda kada kažu, ne znam, u live-u, kako smo ja i mi, moja majka, to sada. Što si onda dolazio ili dolazila, ako smo ti dosadna? Što ćeš onda tu, brate, idi nešto radi, idi, ne znam, kopaj, idi sadi, idi cijepaj crva, a ne da visiš po mom live-u danima i budeš u tom smislu opsjednut sa mnom, što imam nekih ljudi koji su sa mnom aman za man opsjednuti, pa im je ustima samo lila. Znači, mrzim opsjednutost. I ja sam samo ljudsko biće od krvi i od mesa. Svatate. I hvala vam, vama iskrenim pratiteljima koji me volite. Ali mrzim ulizivanja na mom YouTube kanalu. Znam ja to sve, ja to pomno pratim. Inteligentnija sam, što mislite. Znači, jako sam pametna za svoje godine. To je to, ja sve vidim po live-ovima što se dešava i to tako da, eto, u suštini. Znači, mrzim ulizivanja, mrzim svatate. Ide mi na onaj živac to, svatate. Ja to ne volim. Niti ću ikada voljeti. I onda kad mi kaže neko tipa, pa ti imaš tipa puno pupuljica, ono, ali ne iz dobre namjere, nego iz onaj zle. Pa šta, i ako imam, recimo, pupuljica, to je moja stvar. A druga je kad mi neko kaže iz dobre namjere, tipa, koristiti to i to, ja ću poslušati rado. I poslušam svakog svog pratitelja šta god mi neko nešto kaže. I eto, i to sam rekla i tako. Ako vam se ovaj klip svidio, like, share, subscribe. A mi se vidimo u idućem klipu. Idem sad da doručkujem. Pozdrav. I nemojte mi se ulizivat. Foga vam. Dragog. Ćao.